Sad sam bio kod Uleta Vilosana. Šta vam je rekao? Sad je gore njegova žena gore. Uletova žena. Kako je? Kako se? A malo mu boje sada. Jel verujem, nadate se da će se oporaviti, da će... Hoće. Pa, pustite ga i u 7 dana te ga pusti, da ide tamo ovaj, u njegov klub ili tamo. Gromov žena gore. Šta biste mu mi poručili ovako da se... Ne bi. Samo zdravlje da se... Teško mi je.